moram reći nešto. Ladno, na sve ovo me je Flight React zapratio. Definitivno će tu da padne uskoro neki basket. Ljudi, stigao je jun mjesec. Da li znate šta se dešava ovog mjeseca? I kako veliko očekivanje imamo od jednog čovjeka zvanog Flight React. Koji je doživeo, ja mislim, najveći comeback u 2020. godini. On je počeo da gori, da dominira. Od kad ga je Steph Curry spomenuo, tačnije onu njegovu rečenicu, look at Curry, man. Yeah, look at Curry, man, just trying to do great things in the world, you know what I'm saying? I to je bukvalno pobunilo celu košarkašku naciju i ceo mogući community. Flight React je rekao da sve ono što nikad nije znao da će da stekne i da doživi ovog juna. Počeo je da trenira sa NBA trenerom, gdje je igrao i sa Mikeyem 1-1 i gdje je izdominirao. Pazite, on nije s Illuminatiju dao ni jedan poen. Još svoj kladio da ako da jedan poen njemu, da će mu dati $10,000. Ništa od toga nije bilo i to je bilo dva basketa, jedan za drugim i nije mu dao ni jedan poen. Sad ćemo da vidimo koliko je Flight React zapravo napredovao i da li će uspjeti da pobedi svog prvog protivnika 1. juna. On je 1. juna evo igrao basket i odmah izbacio video i video je već počeo da gori. Tako da sam što pre morao da uradim ovu reakciju, da vidim sve zajedno sa vama kako će on ovo da odigra. I onda ću vam reći na kraju još nešto što se desilo, što ne smo da verujete. Tako da, ajde mi da se bacimo na reakciju. Evo ga. Flight React protiv... Ala, ako sad sam stvarno desao, znači nećemo izvedati. Flight React, ankle breaking 1-1 against the Flight Mike. Čuo sam za ovog Flight Mike-a i mislim da je to lik koji je krao stream sa NBA drafta. Da. Mislim da je to lik koji je krao stream sa NBA drafta i jedini koji je live streamovao to da ga niko nije... Ovi kao za restriktovao, tako da izvukao se. Evo sad igra sa Flight Reactom. I sad ćemo da vidimo da li će ga karma stići, da li će ga Flight poniziti. Flight koga pobedi, taj odmah može da bukvalno završava svoju YouTube karijeru. Bar ja tako mislim. Evo igraju do 11, ne igraju više do 16, ranije su igrali do 16. Pa samo se sjeti da je Flight React izgubio od malog debelog 13-godišnjaka koji ga je odradio ko malog majmuna. Na šem god, protirio me loptu i kroz noge, ma nema što mu nije radio. I evo ga. Steph Curry. Ja bih pre rekao da on neki puding. Tako mi deluje. S ovom frizurom i s ovim vođenjem lopte. Vidi Flighta što igra za mnom. Jo, džbici s majke. Ma da, ovo je neki puding. Flight proti pudinga. Pogledajte, ej, ja sam tako ko se imao kao ovaj puding. Samo što nisam šetao tako ko patka. Vidite se da ima krive noge, ali dobro šta sad. Vidi Flighta. Je moguće da se ovo promašio. Da li je moguće toliko... Ajde, ovo okej. Okay. Toliko treniraš, toliko radiš na svemu. Ovih zadnjih par dana, bar mi tako deluje da je par dana, zašto izbacio samo 3-4 treninga. Je moguće da si izbacio to je da si promašio čist zicar. Dobro, aj puding. 1-0, Flight vodi, ozbiljno. Sam interesuje koliko će izdržati s obzirom da on daje sve od sebe prvo 2-3 poena i onda crkne ko krava zašto nema kondicije. Ali baš mi interesuje šta ću raditi. Opa! Je moguće da ovo sve što si ti trenirao Flight pada u vodu, da li si ti realno? Odradi dve promjene koje u životu nije uradio, on u životu ovo nije uradio. I ja mislim da je od samog uzbuđenja promašio, a ga je pudinga. Puding će sam sebi da zapne noge. Ja ne znam što on radi, ali ovo je strašno. Ovo je bukvalno Flight React spremno što je počeo trenirati. Flight React pre 1. juna je ovaj puding. Ma da nije ni on. Million dollar move, jest. I onda promišiš či zicar. Kon je! Ma da ja mogu misliti koliko se on saždere iznutra. To je takva paljevina da je to strašno. Mislim... Voli da podjebava
i da lupeta, kad radi one njegove reakcije, kad vidi lava da kaže da je delfin, kad vidi mačku da kaže da je kokoška i tako dalje, ali što se tiče basketa je paljevina. Opa! Ovo je i Mike ju dao. Ovo je i Mike ju dao i to sa levom rukom. Ja to ne bih radio. Od 10 puta dao bi možda 5 puta. Ajde, opa. O! Ladno nije namešteno! Ladno nije namešteno! Ajde, daj, volim! Gotov je. Gotov je. Sad će razbiti celu halu lik. Sad će razbiti celu halu. Ja ne mogu da verujem da je Flight Reacts ankle breakovao pudinga. Ja mislim da ovaj puding izgubljen totalno. Znači... Drži se ti, brate moj, live streamova, kradi bolje live streamove sa Rafta, ali puding je popizda, evo ga dao je, gadi ga što je on paljivin, izgleda i ovaj, i ovog je odradio, influencovog Flight Reacts. Pogledajte ga, pogledajte pudinga šta radi, majko moja život. Dobro, za malo je da. A nema Flight, evo, gubi se opet, gaj kako igra, ko... Igra odbranu kode u jaslicama, ja stvarno ne znam, znači trenirao si tu osnovu, bar znaš tu osnovu. Ali ja mislim, vidi. E šta je to? Ali nikad nije znao, na primjer, da uradi zadnju promjenu. Nikad nije znao da uradi zadnju promjenu. I evo sad se ne plaši bukvalno da je uradi. Ne plaši se da uradi, zna da je treba da baci da onakva lopta. A ovaj puding je pobedio, ja ne znam, taj, gledi ga što on best. Jao, Flight, jel moguće opet zicer? Jel moguće opet zicer? Gotovi, gori, gotovi. Ne, svojnog ankle break, ja ne mogu da vjerujem! On je uspio da ankle breakuje čovjek, ja mislim da nije on nije sad šta se desilo. Ajde, fokus. Dobro, ovdje ni ne mora fokus, obzirom će ovaj sigurno. Ovo mi odgovara da se izgubi fokus, zato što se promiši cao koš sigurno. Koliko vodi Flight reakcija? 4-2? Ili 5-2? Gadi. Ajde, sastavi se. A, to je fora kao bio. Daj taj koš! Opet on ide, ono njegovo izvlačanje iz bunara. Šta izvlačiš tu loptu iz bunara kad nema osjećaja, bok te, si ti normalan. Samo me iznervira, a lepo ga ovaj učio. Ryan, ili kako se već zove. Taj NBA trener, što ga trenira. Nije ga dovoljno, nije mu dovoljno lupu šamare dok je trenirao, da mu uđe tu naviku. Da, ovaj puding. Gle, kako on facu? Puding sa... On ima facu kod da je gurnu ruku u šteker. Gledaj, gledaj. Ima neki čudni artikulisane pokrete, ovaj puding. Znači, Flight, moraš ovog da pobediš. Moraš ovog da pobediš, kako god znaš i umeš, znači... Makar pljuvao i pišao krv na kraju. Gledaj ga, bravo. E, vidiš, sve si kon jedan dobro odradio i sad na kraju promašiš zicer, ovom je jedan... Evo ga, pisti. Evo, gotovi je sledeć, sad će krenuti i ovaj durajk i šorci i gaće i čare, pa će se igrati go. Gle, puding, kak je okret ima, bok ti, pa šta je ovo? Idemo, 3-2, što se je istripao da je 5-2, majko, manj, ja nisam normalno. I bukvalno ja bi već završio basket sad. Znači, oni jadnici se muče, gane škrge diš, gane rebra, ko škrge, bok ti mu se vidi. Evo, moram da nabavim moj tirkizni durek, sviđa mi se. Sve boje imam moj tirkizni, nemam. Ajmo sad, opa. Daj, ja će to zagrodi tu loptu. Je moguće? Gadi ga što glumi ko ubija, majko. Što to radi? To mi nije jasno. Što to radiš kad si svestan da ne znaš još to? Imaš ti još vremena. Ovaj, ja ne znam, šta je ovo, ko je ovaj, majko moja, skini taj dres, karike, bude gledao ovo, s obzirom da će 100% gledati jer je postao fan Flightov. Pa ja mislim da će morati da menja i klub, i ime, i prezime, i broj, i sve živo. Jer će ovaj da ga, ovaj puding će da ga unazad, gle, Flight dao dva koša za redom. I to polaganje i trojku, boga mi...
Dobro, napredovo je, taj u životu nije povezao dva koša, znači ja garantujem, ni ispod koša. Ni ispod koša nije vez dva koša, a kamoli ni u igrici nije vez dva koša. A kamoli ovako. Opa, ima taj problem što mu previše glava ide iza, ja mislim da se lomite na kraju vrat. Oh! Ja ne mogu vera, znači... Ovo je govnar. Ovo ni on, gled, pogledajte vi kako njemu ruka ostala kad je on izbacio tu loptu. Ali mi je drago, ali mi je drago, ovo je... Pazite ljudi, tri koša za redom i to kakva. Polaganje trojke, ovo je neki fade away, šta je ovo? Ali je ušla ko kap. Ajde, moraš da polođiš ovo, tako je, bravo. Četiri koša za redom, flight reacts. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem, koliko mi je drago, ljudi. Gledaj ga, gledaj ga, zdao se, gotovi, gotovi. Oprostio je onom promošaju kad je ga ankle breakao posao četiri koša za redom. Evo, ne pizdi više, ali ne znam što tako divlja s tim šutevima. Previše stvarno gleda Karija, voleo bi da on ima te nerezonske šuteve koje on daje, to van balansa, ali Pudding je sve, juuu, boga mi. Flight pojačao je odbranu, mogu reći, ranije nikad nije ni skakao. Ranije nikad nije ni skakao. Ali se dosta popravio. Evo ga, Pudding. Pudding, brate! Tebi definitivno treba kamena tabla, jer razbit ćeš sve živo. Joj, pleksiglas, žao mi je te table. Bolje meni da pošalju majke mi AliExpressom nego... Opa, vidi kako on gleda njegovog brata Stefa Karija, pa to nema dalje. To nema dalje, a gaj sunce? Sunce mi ide u oči da ne može gore. Da li je ovo neki znak? Da li je ovo znak? Da će Flight React za pobjed. Da li ovo znak da će Flight React za pobjed? Nemoj da ti beži lopta. Gledaj ti šta on radi. Stvarno mi nije jasno zašto to radi, ali mislim da je to jednostavno brojače od njega. Voli te frljoke, bez obzira što ga i ne ide, ali kada? Misli da je glavni da je izmislio da je to njegov signature. Pudding! Ja bi Puddingu dao! Gledaj. Vidi ti majstora, 9-2! Ja bi Puddingu dao svaki treći put kad pogodi čistu tabulu da se vaš 2 po 1. Majke mi sad bi bilo sigurno nerešeno, možda bi čak i pobedio. Sve o svemu, Flight React. Prvi put u životu. Vodi sa 9-2 i ima savršenu prednost da unakazi ovog lika. Al bitno da je on ostavio ruku, kao sve iz globa. Bitno da on ostavio ruku. Ajde, daj brš, jedan koš. Ajoj, brate moj, znači ovo je strašno. Ovo je lik katastrofa. Da li je moguće? Flight React je zgazio Puddinga, ljudi moji. Gledaj ga kako je srećan, ljudi. Flight React je zgazio Puddinga. 11-2, ovo je strašno, znači ja ne mogu da verujem, ali definitivno evo ono što je obećao to je ispunio, krenuo je sa Junom i ozbiljno je krenuo sa Junom, prvi basket i posle brdo treniranja s ovim NBA trenerom i obećanja zgazio je Puddinga 11-2, šta reći, inače, za kraj, moram vam reći nešto, ladno, na sve ovo, me je Flight React zapratio. Flight React me zapratio i dao mi je ogroman respekt. Tako da ljudi, šta da vam kažem? Razvalite taj like ako želite jednog dana da vidite na mom kanalu Flight React protiv Trikija 1-1. Slobodno pišite na njegov Instagram i vidite i sami Flight ladno mene prati. Tako da nikad se ne zna zašto je to dobro, ali definitivno će tu da padne uskoro neki basket. To je bilo to što tiče ove reakcije, Flight se vratio nikad jači, vi obavezno like, share i subscribe i vidimo se ljudi u nekom drugom klipu. Ćao!